Dobar dan, Jelena. Dobar dan. Moram da vam zahvalim. To je Fraksiparin. Inekcije. Kako ste došli na ideju da reagujete? Poslali ste poruku? Pa eto, videla sam sinoć vaš blog, to jest vašu objavu, i onda sam rešila da ih poklonim, i onako mi više ne trebaju. Da, a to je koristio neko od vaših? Da, ja sam to koristila. U toku trudnoće sam ih koristila. Imali ste koronu? Ne, nisam imala koronu, nego sam imala trombofiliju. Aha. I to mi je trebalo da iznesem trudnoću do kraja. Da, a to je to. Da. Lek je okej, jel tako? Da, da, naravno, u roku je ništa. A gde ste kupili? To sam dobila u bolnici. A u bolnici ste? Da, da, da. E pa sad u bolnici više nema. Pa ne znam, onda su bile, jednom mesečno sam dobila 30 komada da imam za cijel mesec. Da, znači svaki dan po jedno? Da, svaki dan po jedno. 0,4. Ne, te su 0,6. A, 0,6. Da, da. Dobro. Ja vam želim sve najbolje. Hvala te, Bođi. Kad će beba? A bebu već ima. Beba već? Beba ima godinu dana. Je li tako? Da, da, da. Kako se zove? Velja. Ma, muško. Muško, da. Da. Hvala vam puno. Nema na čemu. Mnogo vam hvala. Nema na čemu. Evo da pozovemo i drugi. Ako mogu nekome da pomognem. Da, apsolutno. Mnogo hvala. Nema na čemu. Sve najbolje. Takođe.